Meni je drago što ovim nastavljamo da pokazujemo da je Srbija jedan od ne samo lidera u ovom delu Evrope, već jedan od evropskih lidera u tome kakve ljude imamo, kakve naučnike, kakve inovatore i koliko toga možemo da ponudimo i Evropi i svetu. Ovo je jedinstvena prilika za naše inovatore i za naše naučnike da se povezuju sa najboljima na svetu i da tu dodatnu vrednost, dodatno znanje, kreativnost, inovativnost donose u Srbiju. A time je sve onda mnogo bolje za sve nas ostale u Srbiji, zato što ono što je najvrednije, a to je znanje i ideje, ostaje ovde u Srbiji.